Izdaja. Prijateljstvo između Dragane Mitar i Marka Đedovića više ne postoji, oni su progovorili o njihovom odnosu. Izgleda da su se prijateljskog odnosa vrlo brzo prešli na ucenu, jer sada jedno drugom preti informacijama koje imaju. Gostujući emisiji Radio Amnezija, Dragana je prva progovorila o ovome. Ne mogu reći da mi je prijatelj već poznanik, mi smo se napolju družili. Svađa je juče počela oko nekog jastuka, danima je negativna energija u vazduhu. Prvi je započeo, čula sam mnogo uvreda od njega, dobio je povratnu. Toliko njegovoj lojalnosti. On meni preti da će izneti nešto meni. Ja znam mnogo stvari u njemu, čim on progovori, progovaram i ja. Ja se otvaram ljudima koliko smatram da je dovoljno. Između njega jede već danima netrpeljivost. On je meni rekao, nemoralna majko, maloletnog deteta je dočuo tu raspravu i doleteo. Ja ljudima ne pretim šta bude, bit će pas koji laje ne ujeda, rekla je Dragana. Nakon nje u emisiju došao Đedović koga su pitali kako to da je napravio žrtvu od Dragane Mitar u javnosti, a sada nema lepe reči za nju. Ne mogu da napravim žrtvu ako nije, za to postoje dokazi, njen suprug je dobio zabranu prilaska. Ja sam to objavio, nakon toga je reagovalo policija i sudstvo. Čim su organi reagovali, znači da je tako, tu nema polemike. A što se tiče ovih bljuvotina, ja živim sa koliko hoćemo maka i sa mačkama i sa kim hoću. To su samo budalaštine, mogu da se dokažu tamo gde se dokazuju. Da li meni neko drug, devojka, dečko, šta god mora to da se dokaže, ja posjedujem sve dokaze, rekao je Đedović. On je progovorio o navodno osetljivim informacijama koje Dragana posjeduje u njemu. Dragana je rekla da ja živim sa dečkom, ja neću počinjati prvi svađi, ja ću odgovoriti na pitanja. Nema veze sa njenim suprugom ta letnja afera, već sa dečkom Sandra Afrike i Mikišom. Ja imam borene poruke kako joj kažu da se otarasi Olja Bajrami da dođe sam. Imam prepiske između Bore i Dragane. Dragana me je pitala kako da se opere od toga, ali to nije ništa novo, to je već pisano. Možete da pročitate da je Dragana otela Sandri Africi dečka. To su print screenovi sa njenog telefona, rekao je Marko Đedović.